Idemo. Tovarenje kaveza u Vrbasu. Kompas klub. Završava zadnji kavez. Idemo na pojenje. Niste dobro, pa znači, ste normalni. Nije dobro. Ne, kontra, ja ljudi, ovo ide. Ne tako, je, tako sam. Tako, čekaj. Evo, ne, pojenje snimam. Pojenje snimam. Mišo, evo me. Pojmo u Vrbasu, ej, ti si iz Vrbasa. Pokreni se, mahni malo. Biš na YouTube-u, evo redove, redove. Evo i celo društvo je tu. Evo, Mišo, pojmo, pusti vodu napolje. E tako, brati nas. Znači, evo za Leskovac, tura koja se poji u Vrbasu za danas. Svako pojenje snimamo posebno. Mislim, kad tovarimo. To je to. Sad ćemo priklicu, pa onda kamion. Deći sad kapom jebo. Posle toga pojimo kamion. Šefe, posle ovoga pojimo kamion, je li tako? E, u redu je. Hvala, hvala.